Dileme oko pojasa nema kada su deca u pitanju. Čim se na put krene, mali putnici stavljaju se u svoja sedišta zakonom propisana. Da izgovora nema kada je bezbednost dece u pitanju, govori i podatak da do sredine marta ove godine niška policija nije sankcionisala ni jednog roditelja koji nepropisno prevozi dete u svom automobilu. Prošle godine ukupno sankcionisano 57, znači ove godine nije bilo loših prekršaja. Svoju decu vezujem uvek, moje deca su na prvom mjestu radi njihove bezbednosti. Da, vezuju se i ima sedišta, svoja sedišta imaju. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja, oko 52% roditelja prevozi svoju decu u vozilima na zakonom propisan način. Dečja sedišta obavezna su dok mališani ne narastu preko 135 cm. Ako neko pak odluči da prekrši zakon, moraće debelo da plati. Ukoliko se dete prevozi mlađe od 12 godina na prednjem sedištu, predviđeno je podnošenje prekršajne prijave iz člana 331, tu je kazna od 30.000 dinara pa naviše, a ukoliko se dete mlađe od 3 godine, odnosno dete koje je niže od 135 cm, ne prevozi u odgovarajućem bezbednostnom sedištu, kazna je 100.000 dinara. U bezbednost dece ulaže i grad Niš. Savet za bezbednost saobraćaja raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u 2018. godini. Prioritet prilikom dodele imaće samohrani roditelji. Rok za podnošenje zahteva je 29. mart.